Pa dobro, lepo se nosim, to je stvarno lepa odlika igrača, pogotovo u Crvenoj zvezdi, da svi misle da si duhovit i jeste, baš je lepo. Svaki put kad ja skoro nešto kažem, svi se smeju, što stvarno meni, kako da kažem, laska. Najbolja utakmica u karijeri, pa u realno Superligu igram samo 6 meseci, tačnije sad godinu dana, možda u Spartak Subotici protiv eto, Crvene zvezde ili Partizana. Sinoć sam se baš čuo sa Dejanom Melekom, sa Novajlijom. E, najveći blam. Pa sad na terenu ih nije bilo mnogo, ali bilo je pored terena kad sam bio u Zemunu, u omladinskoj školi, iskupljao sam lopte. I išla je neka lopta, ovaj odbranbeni igrač je izbio i išla je kontra felš i ja sad na zapadu sam skupljao lopte i sad kao da se pokažem da ja znam dosta s loptom, ja da je primim. Međutim, meni prokliza, udari od pod i pogodi me u nos i onda cijela tribina, ceo zapad je počeo da se smeje, što je bilo neverovatno. Onda su me treneri svi prozivali kasnije kao i igrači. Pa pamtit ću sa Gobeljom, baš na ovom stadionu kad sam bio u Spartaku, nešto on se zaletao i ja sam ustao da se on, da ne može tek tako da prođe, i onda je krenulo njegovo vređanje, ono, ali na kraju je bilo sve okej. Najlepša Srpkinja, pa eto, može Nina Seničar. Ko najgore parkira? Pa evo Mali Gordić, možda on je sad golman Gordić, pošto je sad uzeo je, ja mislim, skoro auto, pa treba još da uđe u fazon sa parkiranjem. Poslednja pesma, šta sad znam, Kolonija, Oduzimaš mi dah, ja mislim da je bila na radiju. Milan Pavkov nije bio tu, ali evo sad se vratio i sad sam primetio da on bukvalno sat vremena pre treninga moramo da se pojavimo i on sat vremena igra neku svoju igricu, tako da Milan Pavkov. Pa uglavnom uzimam sve, zato što je to lepo uspomeno. Poveo bi Nenada Milijaša, zato što da mi objasni, on ima lepu karijeru i da mi da neke dobre savete, verujem da bi vredelo, a poveo bi naravno Aleksandar Pešića, mog cimera. Poslednja knjiga je Kad je plakao Niče. Pa ja mislim da je to kriket ili, eto, bejsbol. Roštilj. Da, to je bilo na Zelenom vencu. Ja sam išao baš na plivanje vezano za fakultet i okretao sam se i vidim, gleda neka devojka u mene. I prilazio sam njoj, pokazivao da izvodi slušalice, rekao, slušaj, mi od gledanja ovako nemamo ništa, meni se ti sviđaš, da li hoćeš da mi daš broj, da odemo nekad na piće i da se malo više gleda. I to je to. Bilo je baš dosta fora, ja volim tako uživo da priđem i uvijek bude simpatično. Kečap, Pavlaka, Urnebes, Kupus, Paradajz i Ljuto. Toplim mleko. Pet na moru. Interstellar, ja mislim. Pa dugo nećemo biti na našem terenu, bit ćemo na priprema na Zlatiboru i Austriji, tako da kad se vratim odlučit ću ko će sljedeći šetati od gola do gola.